Pozdrav svima, moje ime je Peđa Golović. Na ideju da se priključim YouTube kanalu sam došao zato što bih želeo sa ljudima da podelim moje iskustva vezana za život i rad u Nemačkoj. Ovaj video sam posvetio zameni srpske vozačke dozvole za Nemačku, trudit ću se da budem sažet, da vam sve objasnim šta vam je potrebno da ne biste lutali bespotrebno kao što sam lutao ja. Idemo ovako. Svi koji dođu da žive i da rade u Nemačku i prijave se na adresu stanovanja, prvih 6 meseci imaju fore da voze bezuslovno sve kategorije i da rade sa tim kategorijama. Nakon toga dužni su da srpsku vozačku dozvolu prevedu na Nemačku. Jako bitna stavka u ovom delu je ta da nemojte praviti grešku koju sam pravio i ja, ja to nisam nigde znao, nisam čuo, niko mi nije rekao, da od dana prijave imate pravo da vozite 6 meseci, znači ne od dana dobijanja radne vize ili i boravišne. Ja sam mislio da je od datuma dobijanja boravišne vize i tu sam sam sebi napravio problem. Ne, od dana prijave boravka u Nemačkoj, kad vam Ausland izda list, od tad imate pravo da vozite 6 meseci bezuslovno sve kategorije, nakon toga ne. Jedna jako bitna stavka, ako vam se desi kao što se desilo meni, da vam nakon 6 meseci istekne vozačka dozvola, a vi je niste preveli, ne smete da vozite ni jedan jedini dan. Zato, ne daj Bože da vas policija zaustavi, oni to kotiraju kao da vi ovde uopšte nemate vozačku dozvolu i kao da nikad niste vozili, bez obzira što vam je istekla juče. Sankcije su sledeće, oduzimanje vozačke dozvole, krivični postupak i ured Strassefrek sami vas šalje na dodatni test koji se zove idiot test. O tome možete sve da pogledate na internetu. Znači, kad vam istekne, ako vam istekne, nema više vožnje. Što se tiče dokumentacije koja vam je potrebna za prevod srpske vozačke dozvole, je sledeća. Meni lično nisu priznali ni jedan prevod koji sam donio iz Srbije. Pričam za Duisburg i za Severna Rajna Vestfalija. Molim vas, sve ljude koji trebaju da rade ovo što, o čemu pričamo, proverite, dobro proverite, jer ovo što ću vam ja ispričati su lično moje iskustva i lično ono što sam ja prošao, tako da ne mora da znači da će za sve ljude biti isto. Šta se dešava? Ured koji se bavi prevodom vozačkih dozvola inostranih na nemačke zove se Strassefreksamit. Jedna jako bitna stavka, u Duisburgu Strassefreksamit radi samo 4 puta mesečno i to samo petkom za prevod, odnosno prijem dokumenata inostranih vozačkih dozvola koje treba da se prevedu na Nemačku. Ja sam se isto začudio. 4 puta mesečno i to samo petkom. U radnom vremenu od 7.30 ujutru do 12. Odnosno od 7.30 otvaraju, do 11 primaju dokumenta, odnosno u 11 sati obezbeđenje ide i deli ljudima brojeve u red koji će stići do 12 sati, još taj 1 sat na red, ostali koji su stigli ili koji nisu dobili brojeve, idu kući i sledeći petak ih čeka. Što se tiče gužve, kod nas je gužva bila abnormalno velika, nikada ispod 30 ljudi nije čekalo u redu. Tako da molim vas, proverite radno vreme Strassefreksamita u vašem gradu i kolike su gužve da ne biste imali problema, kao što sam imao ja, da čekate bespotrebno i da dođete i da vas vrate ili tako nešto. Za podizanje vozačke dozvole sutra dan vam nije bitan petak, možete dići od ponedeljka do petka u kom god hoćete vremenskom periodu, ali da to bude samo do 12 sati. Znači, od ponedeljka do petka radnim danima može da se digne to do 12 sati, na istom šalteru gde ste i predali, to će vam oni sve objasniti. Dokumenta koja su vam potrebna. Prvo, pošto meni nisu važili prevod naše vozačke dozvole iz Srbije, ja sam morao moju vozačku dozvolu da prevedem ovde u ADAC centar, to je njihov automoto savez. Jako prosto, nađete gde se nalazi ADAC centar na internetu, zaputite se tamo, ponesete vozačku dozvolu, vašu radnu i boravišnu vizu, vaš pasoš. Ta 3 dokumenta nosite uvek svuda sa vama. Kad odete tamo, platite taksu 55 evra, date vozačku dozvolu, oni sfotokopiraju, daju vam listić kada će biti ona prevedena, dođete u tog datuma i podignete je. Prevod traje 2 do 3 nedelje, znači da znate, samo prevod. Kada dobijete taj ADAC centar, stavite u fasciklu, idete sledeće. Ko hoće za B kategoriju za auto, samo, ko ima samo za B kategoriju za auto, sa tim ADAC centrom, jednom slikom, pasošem i boravišnom vizom, ide u Strassefreksamit, čeka u red na šalter, predaje, izrada vozačke dozvole traje od 2 do 3 nedelje,
Tako da obično oko 3 nedelje traje da vam dobiju, da vam izdaju, dođete, podignete i to je to. Platite taksu, ja mislim da oko 35 eura košta taksa za izdavanje vozačke dozvole za B kategoriju. Što se tiče C, E i D, profesionalnih kategorija, to je malo drugačije. Ovaj podatak nigde na internetu nisam našao, niti mi je iko rekao, zato i želim da podelim s vama. Jako je bitno, znači slušajte i zapišite ako treba, da ne biste lunjali i grešili kao ja. Za C i E kategoriju, pored ADAC prevoda, potreban vam je kod 95. Kod 95, srpski koji sam ja imao, koji mi izdao Automoto Savez Srbije, nisu važili, jesu ga na kraju uzeli, ali ga nisu važili kao kompetentnu kvalifikaciju kojom ja mogu da dobijem nemački kod 95. Ja sam lično morao da idem da polažem ovde u Nemačkoj kod 95, to se lako završava u autoškoli, traje 5 dana, slušaju se 5 modula,